vidi je ko leptirica. Ale, karakondžule, vile i vilenjaci, veštice i vampiri u 21. veku u Srbiji nisu samo mitska bića i deo tradicije. Za neke naše sugrađane oni su i dalje saputnici nečastivog. Najpoznatiji u Srbiji je Sava Savanović. Njegov lik spominje se u priči Milovana Glišića, kao i u horor filmu iz 1973. godine Leptirica. Ovo je prostor gde se nalazi mesto Zaroži. Ima oko 1250 stanovnika. Pored fantastične prirode i svežeg vazduha, meštani kaže da ovde možete da jedete isključivo neprskanu i zdravu hranu. Međutim, to nije jedina stvar koja može da vas privuče u ovaj deo Srbije. Zarožje ćete, ukoliko niste pre puta dobro pogledali kartu Srbije, sigurno promašiti. Nalazi se na putu između Bajne Bašte i Valjeva. Ni na ulasku, ni na izlasku u mesto ne postoji tabla Zarožja. U nepravedno zaboravljenom Zarožju nalazio se dom najpoznatijeg srpskog vampira, Save Savanovića. Neki meštani tvrde da vodenicu na reci Rogačici Sava nikada nije napustio. Iako je dan, naši domaćini savjetuju da u vodenicu ipak ponesemo prvu pomoć, glogov kolac i beli luk. Opremljeni stižemo do vodenice, ili bar onoga što je ostalo od nje. Kažu naši domaćini da u ovoj vodenici ne sme puno da se zadržava, da se ne bi Sava naljutio. A ne sme mnogo da se zadržava, zato ćemo se morati da opremimo pre mraka, da to obavimo sve ovde u vodenici. Niko ne zna koliko je ona stara, jer smo mi kasnije su naši djedovi pravili drugu dole, nižu jednu vodenicu. Jer nisu smili ovde da mnogo se zadržavaju ni na bitnu. Kad kažete da niko ne zna koliko je stara, da niko nije smeo ovde da bude, da li je to možda razlog što ona sada ovako izgleda? Pa zato je razlog, nije to razlog ni za što drugo. Razlog je samo što nije smio niko u njoj da živi, da dotera, da samelje, na primjer, da dođe ovde. Jer je vrlo bilo rizično. Ovo je bila Savina vodenica. Ovo je bila Savina vodenica. Ali Sava je ovde živeo i onda posle toga je šta, išao je okolo po okolnim vodenicama? Sava je odavde jedno 500 metara gore imao svoje objekte i on je tu živio. I onda je posle išao od vodenice do vodenice, zavisi gdje. A najviše se ovde zadržavao. Znači, za vampire, za njih nema granice. Tada je u Zarožju, podaleko od sela, na reci, bila u nekakvoj grdnoj guduri vodenica seoska. Tu su Zarožani, kad god su bili gladni, mleli žito te se hranili hlebom. Ali za čudo Božje, nije se mogao ni jedan vodeničar održati u toj vodenici. Omrkne zdrav i čitav, a osvane mrtav, sa crvenom masnicom oko vrata, kao da je gajtanom udavljen. To se čudo raščulo nadaleko i već se niko živi nije smeo najmiti da bude vodeničar. Ima nekoliko nedelja kako se Zarožani muče i petljaju sa samom vodenicom, meljući pomalo danju. Pa šta znam, ja sam čuo da je on dugo vremena tu davio ljude i vampirovo. To se nije pojavio jedan mladić u Ovčinji, neki Strahinja. Taj Strahinja imao je devojku Radojku. A od kmeta našeg odavde bila ta devojka i taj kmet nije dao, on bio bogat. Nije dao da se udavna za njega, on bio siroma. I on se reši da ide u tu vodenicu da noći da bi, na primjer, da bi ga uništio Sava. Nije mogao sam sebe uništiti, onda veli da ga uništi Sava. I on je došao i pripremio je se sve i popne se gore u pajante, gore ispod crepa, ispod krova. A vreću žita uzme i pokrije guberom, dol pokrije kraj ognjišta i vatru raspali. I kad je bilo 12 sati u noć, kaže Sava, nije on znao ko je. Došao je kaj vampir i počeo je da valja onaj džak. Oho, kaže, dobre meni večere, dobre meni večere.
Ovaj gledao odozgo, znaš. Kad je vidio da je vrećan, veli, evala kaže kako sam Sava Savanović postao, nikad bez večere nisam ostao, ali večeras ostado. I nije vidio, jer vampir kaže ne može da gleda gore, on samo na pravo i dole. I on je otkrio da je to Sava. I sutredan je se selo sjatilo celo, krenulo je. I on je, u stvari imao je oružje, ko sebe imao je pušku, pa je on i upucao nešto, da li on ta šta ubio, da li nije, ne zna. A sutredan je celo selo krenulo odavde, svi da vide šta je sa tim Strahinjom, kad dole on živ. Vodenica melje, radi, on živ. I on otkrije, kaže da je Sava Savanović. Sad niko ne zna gdje je taj Sava Savanović saranjen. Čuli su za njega, ali ne znaju gdje je sahranjen. I bila neka baba Miljana u Ovčinji, tamo u selu, imala 100 i nešto godina. I oni odu kod nje da pitaju. Ali baba bila gluva, ništa ne čije. Nađu grlatog čoveka, neki džilas bio. I on dođe, o baba Smiljana, o baba Smiljana. Kad je treći put za ono digla glavu, kaže, oj sine, znaš li gdje je Save Savanovića grob, ona? Šta kažeš mu? Gdje je Save Savanovića grob? Kaže, na Krivoj jaruzi, kaže, pod račvastim brijestom. Tu je. Ali ne možete mu ništa, morate, kaže, naći igrovitog konja vranog bez belege. I kaže, psa prvoštenče. I da povedete i idete i gde kon zakopa nogom. Tu je. A vi spremite glogov kolac i to i da ga u vodu. I oni su tako uradili, kao našli su ga i u boli od tada kao više nije. Izletla je neka leptirica, posle malo kasnije mlađoj deci smetalo i a Boga ima svašta se dešava danas, na primjer tu nije verovati da ga nema opet. Iako su meštani pokušali da doskoče Savi tako što su staru vodenicu ostavili da trune, a napravili novu, Sava je zauzeo i nju. Uskoro je i ona ostavljena zaboravu, toliko da je čak i reka Rogačica skrenula u stranu i prestala da okreće točak. Nažalost, ni uporna ekipa RTS-a nije mogla da dođe do Savinog grada, skrivenog u ovom kršu. Zbog nepristupačnog terena nismo uspeli da posetimo ni Savinu pećinu, još jedno mesto koje bi sigurno zanimalo mnoge turiste. Ovo nije kraj turističkog potencijala zaboravljenog Zarožja. U samoj blizini Savine vodenice nalazi se i crkva, gde se prema tvrdnjama meštana pričestila srpska vojska koja je iz Bosne išla na kosovski boj. Renoviranje crkve finansirali su takođe sami meštani. Niko ne zna kako se crkva zove. Pa evo, mi ćemo se sa naše strane svim silama truditi da pomognemo ovu jednu inicijativu koja je krenula ovde od ovog lokalnog stanovništva. Mi smo napravili neku vrstu, ajde da ga nazovem, inicijativnog odbora, gde ćemo zajedno sa članovima mesne zajednice i meštanima ovde pokušati da restauriramo i obnovimo te vodenice i da tu celu priču oko Save Savanovića turistički valorizujemo, kako bi ti ljudi koji ovde žive i koji su ovde meštani imali nekakve koristi od cele te priče. Nije samo Zarožje postojbina vampira u Srbiji. Na severoistoku Srbije, na samoj granici sa Rumunijom, u Velikom Gradištu, priča o vampirima prenosi se sa kolena na koleno, a mnogim meštanima se, kako kažu, bukvalno diže kosa na glavi na samu pomisao da noću moraju pored groblja. Ne žele, kažu, da sretnu nekog od svojih sugrađana koji su nedavno preminuli. Moj pradeda pričao je kako je svirao neku svadbu, ja sam isto muzičar, i kako je išao tamo i neki breg ima i pored brega on nađe tu neku devojku i ona mu ko rekla, imaš sreće što si mi svirao svadbu, kaže, da nije, kaže, sad bi imao, kaže, velikog problema. I šta se dalje dešavalo? Ne znam, eto, to je to bilo. Ko je ta devojka? A to je devojka mlada koja je umrla posle 3. dan svadbe. Jeste vi nekad imali prilike da sretnete nekog vampira od ovom kraju? Jesam. Otac moj, kad sam bila manja, sam bila velika mačka, stoji na stepenici. I ja i moj brat idemo iz grada i on se pravi kuće i pobeže tamo. I mi za njim da vidimo kako kuće. Poslije jedan brat od crnu vatru za ruku, bili smo mali, 10 godina. Gde ste pošli? Pošli smo da vatimo kuće.
Beš se vam nije to kući, to je vaš otac. Ja kad sam se digla, 1 sat bilo, noći. A šta je bilo, to ne znam. Samo zvučela, ja viknu dedu, Dragiša, ovo što mi se di, ali on nije čuo ništa, nije primijetio, a ja sam primijetila da je zvuknulo 3 red, tako ko mene. Ali šta ste vi pomislili kad se to desilo? Jesam u nju, ja kažem, Dušice, sine, javi se teti i daj mi ruku. Kad mi to zvučelo, ja sam se za nju mislila i noću i danju za nju mislim. Jel vam se javila? Ništa, samo je zvučela. Moji sagovornici ne znaju imena svojih progonitelja, ali svako od njih zna ime Petra Blagojevića, kako tvrde prvog srpskog vampira iz obližnjeg sela Kisiljevo. Za razliku od legende o Savi Savanoviću, o Blagojeviću postoje i pisani dokazi. Zapisnik su sačinili predstavnici austrijske vlasti koji su prisustvovali otkopavanju groba Blagojevića. Dokument datira iz 1725. godine, a i danas se čuva u Nacionalnom muzeju u Berlinu. Nosi naziv Vampir von Kisiljevo. U Kisiljevu je živeo neki Petar Blagojević koji je, kad je umro, posle njegove smrti, posle 60 dana njegove smrti, u selu je umrlo 10-ak ljudi na neobičan način. I svi su se na samrtnoj postelji žalili da ih on noću davi, taj Petar Blagojević. Tačno se ne zna koji je grob Petra Blagojevića. O tome smo dugo razmišljali. Dugo smo razmišljali gde tačno da nađemo ili kako da lociramo grob Petra Blagojevića. Uplašeni meštani su hteli da provere, da vide šta je, pa su tražili od ondašnjih vlasti, austro-ugarske vlasti, jer smo mi tad požarevačkim mirom 715. godine bili pod austro-ugarskom vlašću, tražili su dozvolu da se izvrši otkopavanje navedenog Petra Blagojevića i da se utvrdi da li je on zaista vampir, kao što su to i meštani i oni koji su umeđu vremenu umirali tvrdili. Onda smo pokušali da angažujemo nekoga i našli smo jednog rašljara, čoveka koji se time bavi 30 godina, i rašljar je ovde obilazio grobove i u stvari ovaj deo gde se uglavnom, kao što se može videti, nalaze spomenici koji su totalno propali, totalno su urušeni i na njima više nema nikakvih natpisa. Tragajući sa rašljama po ovim prostorima, upravo ovde je on pronašao jednu vrlo čudnu energiju za koju on, koji se bavi poslom 30 godina, tvrdi da nigde ni na jednom mestu ovako nešto nije pronašao. Na groblje se otišlo i počelo otkopavanje groba. Kad je otkopan grob, utvrđeno je da posle 55 do 60 dana od njegove smrti leš nije uopšte počeo da trune, samo su primetili na lešu izrasle nokte i bradu koja nije bila, nije prestala da rasti, kao da je, da kažem, usnuo. Oni su, odmah uzeli glogov kolac, proboli su ga i kaže da je na njegova usta i na uši potekla sveža krv. I zbog toga smo mi definitivno ubeđeni da se upravo ovde nalazi grob čuvenog Petra Blagojevića i da se ovde dešava ona čuvena priča iz 1725. Otkopavanje groba i ono što uopšte sleduje vampirima, a to je glogov kolac. Ono što je sledovalo Petru Blagojeviću prema priči jeste da je njegovo telo spaljeno i njegovi posmrtni ostaci prosuti su u ovo jezero. Ovo je Srebreno jezero, jedna od turističkih atrakcija ovog kraja. Iako stariji od najpoznatijeg svetskog vampira, grofa Drakule, srpski vampiri su manje poznati. U Velikom Gradištu ipak postoji začetak vampirskog turizma. Ovde se dešava Svetski kongres veštica. Pa to je jedna od interesantnih manifestacija koju smo prvi put napravili prošle godine. I počelo je sa jednom malom idejom, ali je preraslo u jednu mnogo veliku priču. Imali smo u gostima irskog patuljka, imali smo vampira, naravno, iz susedne Rumunije, imali smo domaćeg, naravno, vampira, domaćina bala Petra Blagojevića, zatim veštice iz Homolja i raznorazne druge veštice i druga bića koji su došli da uveličuju ovaj skup. Su se najavili za ovu godinu? Ja se nadam da će ove godine, mada neka bića iz objektivnih razloga neće moći da dođe. Na primjer, Snežna kraljica sa Islanda nam je zamerila što to pravimo u avgustu mesecu, pa je to ne odgovara zbog temperature, pa neće moći ni ove godine, ali će svakako opet da se javi telegramom. Kog datuma je sledeći Svetski kongres veštica? Ove godine će biti u drugoj polovini avgusta. Legenda o vampirima, dakle, rođena je u Srbiji, ali su se na njoj svi drugi obogatili. Malo kome je čak i u Srbiji poznato da je vampir jedina srpska reč prihvaćena u svim jezicima sveta.
Hollywood je od srpskih vampira razvio novu priču i dao im nove karakteristike i moći. Srbija nikada nije pokušala da brendira vampire. Čak 90% turista koji dolaze u Rumuniju isključivo posećuju zamak Vlada Cepeša u Transilvaniji. Mesta u Srbiji gde su preci svetskih vampira živeli ostavljena su u zaboravu, a srpski vampiri toliko su omatorili da poznavaoci kažu da čuvene očnjake sada moraju preko dana da ostavljaju u čašama kraj uzglavlja kovčega.